Cica. Idemo kod našeg Filipa. Filipe, dobro jutro. Upravo tako, draga Svetlana, dobro jutro i naš dragi Sarapa. Kao što možete da vidite, božanstvena atmosfera jutros, sunce je napolju i obzirom da mi reporteri Pinka smo oči i uši, da kažem Pinka kada smo na ulici, evo možete da vidite kako je jutros vreme. Mi se nalazimo naravno na Šumadijskom trgu, ja mislim broj 2, da, zapamtio sam, sa gospodinom Srđanom Kolarićem koji je predsednik opštine Čukarica. Mi smo jutros došli, evo možete vidite po mom stylingu, ovo je viđenje 50-godišnjaka, nemam još toliko, ali idem ka tome, kako treba da izgledaju otprilike maturanti u današnje vreme. Malo RGB, red, green and blue, malo ovde, da kažemo, trenerka, pantalone, gore sako, malo kapu. Dobro jutro, želi televizija Pink. Dobro jutro. Kako ste? Ja sam uvek dobro. Trudimo se i mi da budemo dobro, pogotovo evo kad vam dođemo u goste. Danas upravo tema mature, obzirom da smo ove godine u totalno novoj situaciji za čovečanstvo, pandemiji koronavirusa i uopšte celoj situaciji koja nas je zadesila. Kako će vaši maturanti sa opštine Čukarica ove godine proslaviti svoju maturu? Evo, mi smo započeli jedan projekat još 2015. godine da pomognemo kako učenicima, osmacima sa škola i škola sa teritorije opštine Čukarica, tako i njihovim roditeljima, tako što smo organizovali besplatnu pripremu male mature. Pokazalo se vremenom da je to vrlo dobar projekat i da je od velike koristi kako za učenike, tako i za roditelje. U današnje vreme znamo, u vreme besparice, da mnogo je veliki izdatak za roditelje da plaćaju nastavnike da bi pripremili svoju decu za malu maturu. U 2015. godine je bilo primljeno oko 200 učenika, onda 500, 800, da bismo prošle godine imali po 1000 učenika za pripremu male mature. To su sve licencirani nastavnici iz matematike i srpskog jezika koji pomažu učenicima da se najbolje pripreme za malu maturu. Prošle godine smo, nažalost, morali da prekinemo zbog pandemije. Započeli smo i prekinuli smo. Ove godine smo se odlučili na online nastavu. Priprema počinje 13. marta i traje do 13. juna, znači 3 meseca. Održavaće se vikendom, subotom i nedeljom. Prijava je do 5. marta, tako da se svi mogu prijaviti na sajt malamatura@cukarica.rs. Svi oni koji se prijave bit će podeljeni u grupe. Rekao sam, nastava će biti subotom i nedeljom online, tako da nam je želja da će ove godine učenici pripreme što bolje. Divno. Knap smo sa vremenom. Jutro ću samo da pozdravim ove divne ljude. Evo vaša PR služba, ove divne damice koje su ovde u kadru, mogu jutro da se pojave. Evo Saša će ih možda zabeležiti, ako nam to tehničke mogućnosti dozvole. Ovo su divni ljudi koji su pomogli vašim stanovnicima opštine Čukarica da se spasu od požara. I vi ste im dali zahvalnice, a takođe u Skupštini grada su takođe dobili nagrade. Da, zahvalnosti ljudima koji su žrtvovali svoje živote da pomognu svojim komšijama. Prošle nedelje mi smo primili 2 mlada čoveka, Milana Jankovića i Bojana Ivkovića, uručili im zahvalnice i plakete za taj divni potez i humani gest i hrabrost koji su ispoljili pri spašavanju svojih komšija, a evo vidim i gradonačelnik je isto im je ukazao čast. Divni ste, puno hvala za jutro, uvijek nas obavestite kad imate ovakve divne, divne događanja. Veliki pozdrav za ove divne humane ljude, utrseno veliki avion proleće, a mi idemo direktno u studio i u domove miliona naših gledalaca. Puno hvala. Hvala i vama. I puno hvala svim vašim saradnicima. Studio direktno sa Banovog brda, sa opštine Čukarica, kod vas u studio, Svetlana izaš, jutros maksimalno elegantno, kao i Sarapa, možemo na maturu. Studio. Filipe, pozdravljamo te, tebi sagovornika. Pauza.